Na samom ulazu u Belo Polje u neposrednoj blizini Nove crkve nalazi se Belopoljska ulica. U toj ulici je nova zgrada radiotelevizije MAG, odakle ćemo u buduće emitovati naš program. Radiotelevizija MAG biće smeštena u modernom objektu građenom po najnovijim standardima kakve podrazumevaju savremene radio i televizijske stanice. Punih 20 godina naša medijska kuća proizvodila je i emitovala program iz hotela Obrenovac. Ovih dana hodnici hotela podsjećali su na 1994. godinu kada smo se useljavali. Malo je tužno. Mislim, ne malo. Posle 20 godina. Selimo se u naredne 2 do 3 nedelje i želeo bih da zamolim gledaoce i slušaoce radio televizije MAG za razumevanje. Naše programske šeme će doživjeti određene izmene i program ni radija ni televizije neće izgledati i zvučati kao što su to navikli u godinama koje su za nama. Ovom prilikom želim da se zahvalim i svima koji su radili u hotelu Obrenovac i koji rade i danas u hotelu Obrenovac na razumevanju, na pomoći, na jednom korektnom odnosu i da zamolim takođe sve koji mogu da pomognu ovom objektu, da pomognu najviše što mogu zato što su ovi ljudi i ovaj grad zaslužili jedan objekat koji će zaživeti u jednom potpuno novom sjaju. Uprkos dobroj lokaciji i odličnoj saradnji sa hotelom, tokom 20 godina rasle su potrebe i radija i televizije, što je bio jedan od ključnih razloga preseljenja u novi objekat. Iz prostog razloga što je tehnološki pre svega toliko se desilo u proteklih 20 godina, produkciona se toliko desila u proteklih 20 godina da jednostavno u ovom prostoru mi nismo više mogli da se izrazimo, a potrebe su toliko narasle, pre svega tržišta. Tržište je malo su više kapitalistička reč, ali gledalaci naše zajednice, naše sredine, toliko su porasle da jednostavno mi moramo da im damo neki nov kvalitet. U ovim prostorima to zaista nismo mogli. Ono što takođe nismo mogli je da ostavimo naše gledaoce bez pregleda dnevnih događaja, pa se proizvodnja programa poslednjih dana odvijala istina u nešto drugačijim uslovima. Neko mora i da radi, da montira, da pravi program. U malo čudnim uslovima, dobro. Evo poslednja smena u staroj realizaciji, malo smo tužni, ja sam tužna, mnogo smo emisija odradili odavde, ali idemo na lepše, novo mesto, nova realizacija, snaći ćemo se. Osim što će novo mesto biti bolje i lepše, za nas će u programskom smislu biti obavezujuće. Nova programska šema Radio Televizije MAG startovaće od 1. septembra. Tada će biti definisan potpuno nov vizuelni identitet i televizija i radija. Tada će biti uspostavljeni svi neki novi naši i kapaciteti i potencijali. Glavni cilj tada, od 1. septembra, je isti kao i sada. Pre svega da ne dozvolimo primitivizam i šund i kič da ovladaju našim gradom i da istina pre svega bude temelj i ključna stvar naše televizije. Informacija je ljudsko pravo, a ne roba. Kako izgledaju naše nove prostorije i studio, još uvek će ostati tajna, bar do jeseni i onog trenutka kada počne da se realizuje nova programska šema. Do tada, emisije na koje ste navikli, ostaće u istoj formi i istim terminima. Iza nas je na hiljade sati informativnog, filmskog, dokumentarnog i drugog programa, a ono što je sasvim sigurno je to da za nas tek dolazi neko novo vreme. Svakako da je najveća nagrada u životu dostizanje cilja koji sam postaviš. Zato ja mislim da ovo što se dogodilo samo po sebi je nagrada za sve nas koji eto samo radimo posao koji volimo. Jednom davno Walt Disney je rekao sve što sanjaš možeš i da ostvariš. Ideja i planova koje smo zamislili da ostvarimo je mnogo. Neki od njih biće jesenje iznenađenje. Ono što nas vodi ka novim ciljevima jeste sigurno optimizam, kakav smo imali i davne 1994. godine.